Dule, ja trčam do tebe, ja sam umorila više nego ti, verovatno što si ceo dan na snegu. Pada nam sneg, mnogo snega ima, kakve su staze, imam prvo to, daj tajno. Pre svega meni je drago da ste došli, da je krenula nova sezona i sneg nam pada bez prestanka već dva dana. Što se samim staza tiče, dobro su staze, stvarno skijališta Srbije su odradili maksimalno posao koji treba. Ono što se definitivno dešava, to je da pada novi sneg, da se javljaju kupseri i brdašca i da na taj način prosto ljudi treba da povedu računa. Gužve zbog openinga, što je i normalno, samim tim zaista bi skrenuo posebnu pažnju na deo bezbednosti. Očekuju se danas i sutra mnogo veće gužve, ljudi su došli na taj neki produženi vikend. Kako ste se vi kao treneri i ski učitelji organizovali da pogotovo ove početnike pripazite, jer negde i apelujemo svi, pustite Karaman Greben, pustite Malo jezero za decu, za one početnike, da tu negde ne pravimo gužvu, jer bar malo poštuju to i kako ćete vi funkcionisati? Ono što se tog dela tiče, praktično nema baš toliko ljudi što se obuke tiče da se taj deo bezbednosti ugrožava. Nama je svakako blisko sve ovo, svake sezone prolazimo kroz taj deo. Radi nam ski vrtić, ono što je pozitivno, tu možemo osnovnu obuku da radimo, radi nam drugi poligon i mašinac, tako da na taj način praktično se rasterećuje ono što je vezano za ski obuku. Na samoj stazi nije tolika gužva, ali definitivno na žičarama, u nekim zonama onaj apel oko snimanja na samoj stazi mobilnim telefonom i ostalo. Evo sad sam video povredu deteta, mislim to je onaj deo koji vuče skijanje za sobom, ali u tom smislu prosto ljudi, tek je krenula sezona, otišli su prošle godine sa jednim znanjem, očekuju da isto to znanje imaju prvog dana, prosto nije moguće, izgubio se osjećaj vezano za skijanje i kod mene koji radimo ovaj posao, samim tim treba vremena da se čovjek privikne i da normalno uđe u sezonu. Evo, čuli smo se i rekao si da su krenuli već rezervacije i datuma i vremena za učenje, pogotovo dece, ali naravno i starijih naših sugrađana. Da li očekuješ da će biti ova sezona možda jača i bolja nego što je bila to prošle godine? Ja iskreno očekujem iz razloga zato što je prošla sezona u svakom smislu bila problematična. Dok ove godine veliki broj ljudi koji je prošle godine su usudio da stane na skije, da proba nešto novo, verujem da će doći ponovo. Ljudi koji ranije godina nisu, prošle godine nisu dolazili, verovatno su se uželeli da ponovo dođu na planinu, bar što se obuke tiče, što se za sad najava časova tiče, rekao bih da će sezona biti ozbiljna. Jedan savet, ajde, za sve skijaše, krenuli smo danas, otvorena je ski sezona, koji savet dajemo na samom početku, a posle ćemo da nastavimo naravno i u toku cele sezone? Pre svega savet bi bio definitivno na početku sezone da u vidu bezbednosti tek su došli na stazu dan, dva dok prosto se ne uskijaju, ne vide kako izgleda samo skijanje, kakve su staze, duga je sezona, družit ćemo se naravno, imamo vremena, tako da to bi bio prvenstveni savjet, naravno savjet u svakom drugom smislu oko poštovanja mera i svih ostalih stvari koje su nas zadesile i da nam prođe sezona u najboljem mogućem redu. Hvala ti puno, nastavljamo ti i ja sa izveštajem sa Kopaonika i nadam se da ćemo svi uživati tokom cele zime. Naravno, hvala i vama na poseti i družimo se tokom sezone.